Dragica naskakala na Jacksona. Svim silama je pokušavala da ga poljubi, a on je oduvao samo jednom rečenicom. Dragica Janičić je već priznala da gaji određene simpatije prema Nemanji Đeriću Jacksonu, koji je u realitiju bio sa Minom Vrbaški. Učesnica realitija je čvrsto odlučila da osvoji Jacksona, ali joj to nije pošlo za rukom. Ona je silno pokušavala da ga poljubi, dok je on ležao u dnevnoj sobi. Slušaj ti mene, apsolutno ne zanimaš, ali kad sam sa tobom u frekvenciji i kad pričam sa tobom, imam pozitivnu energiju, jer je uzimam od tebe i top mi je, a top je i tebe, zato što se sprdamo. Međutim, ti stalno tripuješ nešto, ja stvarno ne znam koji ti je kurac, rekla je Dragica. Nakon toga je ponovo pokušala da ga nagovori da se poljube, a on više nije mogao da ćuti. Poljubi me, hoću energiju, rekla je Dragica. Dobit ćeš jako čudnu energiju ako nastaviš da me smaraš tako, odbrusio je Jackson, a Dragica je i dalje bila uporna.